Bili smo već proletos, jel tako ste ovde bili, ja mislim, gore, ne, ili je to bilo prošle godine? Bilo je, dobar dan, Nenade, prvo vama i sajtu Mali igrači, bilo je, ovo je već treći put u ovaj tržnom centru stadion na Voždovcu, bili smo prošle godine 11. novembra, ako se ne varam, mislim da je bilo, ali smo bili dole, sad smo na ovaj drugom spratu. A umeđu vremenu je bilo na gore? A umeđu vremenu je početkom juna bilo na fudbalskom terenu. Gore, ono što je stvarno bilo spektakularno do sada neviđeno, super, da smo slike, na fudbalskom terenu imali tenis, tako da smo evo već treći put gostujemo u ovaj tržnom centru stadion, oni su naši sportski prijatelji, kako kao i fudbalski klub Voždovac, tako imali da desa, imamo dobru saradnju, da. Pa evo, kao što vidite, evo, krenuli smo pre nekih sat vremena, evo imamo 5-6 klinaca, trenutno tu je kolega Habane, sa njima, ja sam tu, dolaze i ostale kolege iz Preteninskog saveza Beograda, koji su zaduženi za ovaj program na čelu sa mnom, tako da evo i dalje sprovodimo naše aktivnosti po nekom, da kažem, zadatom i ustaljenom redu vožnje. Da, sad se ulazi u to lošije vreme, pa će biti još nekih aktivnosti i po tržnim centrima i kakve su predstojeće aktivnosti. Upravo smo imali sastanak pre neki dan i baš smo razmatrali svi zajedno. Mislim da je pametno da imat ćemo još jednu aktivnost. Bićemo gosti na sajmu sporta Teniskog saveza Srbije, oni su nas zvali. Mi ćemo doći, mislim da je to zadnja nedelja novembra, ako se ne varam, 23. 24. 25. novembar, u onoj najvećoj hali, to je onako baš bude sjajno. Gostovali smo i prethodnih godina i mi resimo tu neku novu energiju. Pored naših mladih tenisera koji tada dođu i selektora se i prošle godine dalje, bilo lepo, da. Tako da eto, to je možda nešto što bi do kraja godine još bili prisutni kao Teniski savez Beograda, jer je malo i sad ti tržni centri, to već, njima je isplativije da ovo daju prostor za novu godinu i to već kako da, ide. Da, pa će posle, možda da, posle nove godine biti jeste, više prostora. Jeste, neprofitabilna organizacija gde ovo ja sve uspevam da dobijem za... Da iskoristim žargon, ispregovaram da dobijemo džabe za nula dinara, sve ovo, i eto, ulažemo našu energiju. Lepo i od i da, njih. Pa lepo i od njih, oni su to prepoznali kao jako korisnu stvar za njih i za tržni centar i za decu i za taj kraj gde se to već organizuje, tako da mislim da je to jako jedna lepa saradnja koja će, nadam se, još par godina u budućnosti i funkcionisati, ne vidim razloga da ne bude. E, Dejane, evo, bliži se kraj godine i sarađivali smo i izveštavali sa raznih mesta. Ovako, kad rekapitulirate, da li mogu da vas zamolim za kratku retrospektivu, kako je cela godina, kako ste zadovoljni odzivom na ovakvim i sličnim akcijama? Pa, evo, da, upravo to, sad je kraj već godine, sumiraju se utisci, mislim da sam... Ja lično jako zadovoljan sa time što smo uradili i nadam se i moje kolege i Teniski savez Beograda na čelu sa predsednikom Slavkovićem. Mi dobijamo pozitivni feedback od njih i od izvršnog odbora da radimo dobru stvar i hvala njima što nas podržavaju, jer ipak ova oprema košta i to sve košta. Mi se trudimo da što bolje opravdamo to. A što se tiče tih aktivnosti, imali smo nekih, ja mislim, 6-7 aktivnosti, ako se ne varam, tokom godine, da ne nabrajam pojedinačno sada. To je neki optimalni broj koji mi i možemo realno, jer imamo taj raspust kad je leto, tada da nema svrhe raditi i ništa, onda... Što se kaže, to opet do februara isto je malo, da kažemo, neki... Da, u ovim tržnim centrima je navala, da. Da, neki mart je nešto, april, gde već možda možemo malo napolju da nešto pravimo i baš evo smo razmišljali da sledeće proleće napravimo na Adi Ciganliji. Ja ću pokušati da ispregovaram sa čelnim ljudima javno-komunalnog preduzeća Ada i da prosto nam daju prostor tamo kod onog kružnog toka, pa desno ima nekoliko terena,
ja ću pokušati da nam to daju, ako je moguće, besplatno, da napravimo jedan beogradski teniski dan, da bude onako, da pozovemo tad, baš onako da, što se kaže, od 1. januara krenemo u kampanju za taj događaj, da bude baš onako masovno i onako jako, veliko, i da odjekne i u medijima i svugde. Samo eto, moramo sačekati lepo vreme, a mislim da je Ada idealna za tako nešto. Pa bilo je lepo, sad ja sam bio, kad je bio Milan Sarovski tamo sa decom. Jeste. Da. Međutim, to je malo bilo možda u cajtnot i nije se uspelo nešto, da. Neki veći prostor, ali... Pa upravo da. To, da, mislim ovo bi bio da baš nam je taj, da. To bi bilo baš onako da stavimo ovakvih mreža jedno... između 8 i 10, da to baš onako bude puno trenera, puno dece, puno klubova, da svi uzmu učešće, da svi dođu, da se svi uključimo zajedno i da doprinesemo tome da omasovimo tenis i da prikažemo tenis u svetlu kojemu i pripada, odnosno evo, Novak Đoković će zvanično završiti na prvom mestu. Mislim da su to neke stvari koje mi trebamo da koristimo, da ipak malo više se svi angažujemo oko toga, jer to su neke stvari koje ne znam da li ćemo imati u skorijoj budućnosti, ali mislim da ne koristimo dovoljno dobro u svim aspektima sporta, inače, pogotovo tenisa. Mislim da trebamo to da se bukvalno hvalimo time svaki dan, non stop, na sva zvona, da objavljujemo to i da je to naša karta, da bude na koju trebamo da igramo, tako je, i da evo, ipak su to neke stvari, evo sad igraju dobro i ovi mladi momci, mlade devojke dolaze, da, tako da, mislim da je to sve dobro, samo treba je to malo... Da, i malo klubovi da prepoznaju tada, dobro, to je stara priča, da ne pričam isto. Da, nećemo je pričati više. Ja je barem, ja više neću pričati sigurno, tako da ovo je naš posao, mi ovo radimo, ovo ćemo raditi još mnogo godina, ja se nadam, na ovakvom nivou, ovo je svetski nivo prezentacija, ja sam malo i po svetu bio i tako dalje, vidio sam da mi čak mnogo bolje sve to organizujemo nego recimo u Beču sam bio na ATP serija 500, mnogo oni to nekako, da kažem, odrađuju, nema tu ove emocije sa kojom se ovde pristupa, jer ipak ovo je naš grad, naša deca, naša budućnost i mi trebamo na njih da mislimo i da im dajemo svakog trenutka koliko god možemo, jer smo mi ipak odrasli ljudi koji treba da se bave time i da ih usmerimo. Evo, gledajte, ovo je baš onako jedna lepa slika gde se momci prvi put vide, imaju 6-7 godina, oni se dobacuju, ali ne rade već neke veštine koje su neophodne za savladavanje osnovnih stvari što se tiče tehnike. Eto, hvala puno, pa nadam se da će i ova dva dana biti ovde dosta dece, da, i proći ja, ovim putem da. Pozivamo decu da dođu i da, ako ne, onda ne stignu da vide ovaj prilog, onda sigurno sajam sporta 24. 25. novembar u hali 1, ako se ne varam, ta najveća, gde ćemo biti prisutni i gde želimo da opet ugostimo naše mališane i da se predstavimo kao jedan od vodećih sportova u svetu, jer imamo čoveka koji je broj 1. Hvala puno. Hvala i vama, Nenade, i sve vam najbolje želim u nastavku rada. Hvala.